youtuberi, kukuruzna trešnja ovde. Dobrodošli u danas novi klip. Kao što vidite, danas je klip počeo s jednim trikom. Rešenje ovog trika možete da saznate na kraju ovog klipa. Tako da eto, mislio sam da mi ovo bude kao neki intro, nemam pojma. Ako vam se sviđa, ostavite like, da znam da želite i dalje da vam pokažem tako neke trikove. Danas su mi stigli jako čudne poruke od klon ubice. Poslao mi ovdje jednu video poruku na moj privatan broj. Ovaj video još nisam pogledao, kao što znate, uglavnom volim sa vama zajedno isto vremena da pogledamo. To što mi je napisao u porukama, ja sam se ljudi stvarno zbunio i šokirao, stvarno ne znam šta da očekujem u ovom klipu sad ovdje što će pogledamo. Rekao mi je da hoće da snimi njegovo pravo lice, da će da skine masku i da nam pokaže svima nama njegovo pravo lice. Uglavnom i to što snima i na YouTube-u, kao što ste vidjeli, to su samo neke gluposti i smara ljude, znači uvek neke gluposti šalje, tako da stvarno ne znam šta da očekujem sad i ovde u ovaj klip što mi je poslao. Znači ja ne znam da li on svestan koliko on hejter ima, njegov klip ima 12.000 dizlajkova, ja ne znam da li on svestan uopšte gde se nalazi. On je meni rekao da hoće da napravi specijal za nekih 5.000 subscribera na YouTube-u i da to snima zbog njegovih fanova. Kakvih crnih 5.000 subscribera, on mislim da ima 4.600, nisam siguran. On neće nikad stići 5.000 subscribera, tako da ne znam o čemu on priča, o kakvom specijalu. Ali dobro, nema veze, ja se stvarno nadam da je snimio njegovo pravo lice, barem da saznamo ko je ta osoba, da bi znali s kim imamo posla. Ništa ljudi, ajde vam pokažem ovdje prvo dopisivanje i da pogledamo zajedno i taj klip što mi je poslao. On je meni poslao, danas šaljem novi klip. Ja sam tu njemu napisao, neću ga pogledati, svi su ti klipovi glupi. Znači ljudi, sve ovo što mi je slao do sada, to su bili svi neki glupi klipovi, znači nema logike. On mi napisao, danas ćeš vidjeti moje pravo lice. Ovdje me je stvarno iznenadio, nisam očekivao da će ovo da napiše i stvarno sam bio iznenađen. Ja sam mu napisao, to već može, to se čekalo, zašto želiš da pokažeš lice? Jako sam zbunjen, o čemu se radi. On mi napisao, fanovi žele face reveal, ne piše se ovako reveal, ali dobro, specijal za 5.000 zuba. Kaže se suba, a ne zuba i ti nemaš 5.000 subscribera, imaš 4.600, tako da daleko si ti od tog specijala. Volim svoje fanove i svima odgovaram na poruke. Znači kako svima odgovara, on njima šalje kao što meni šalje ovdje i smara me. To što ti smaraš i šalje svima poruke ne znači da imaš fanove. Prestani da smaraš ljude i mene zajedno. On mi napisao, zanimljiv sam i svi me vole. Znači vidite kako on umislio te neke stvari. Ako si toliko zanimljiv, idi se vrati u cirkus, zabavljaj tamo ljude, zaradi sebi poštene pare, a ne ovako nemaš ni kinti i kradeš meni spinere. On mi napisao, ovako mi je lepše, naravno da mu je lepše kad krade, znači sve na gotovo. Ma da, lepše je ukrasti nekome spinere i kartu za BTF, nego sam zaraditi. Ajde više šalji taj glup klip, da vidimo kako izgledaš. Verovatno si ružan, pa zato nosi tu masku. Eto ljudi, kao što ste vidjeli, on je, znači, i dalje misli da ima fanove. Znači, ja ne znam kako ljudi drugačije da mu dokažu da treba da izbriše njegov kanal. Njegov prvi klip ima 12.000 dizlajkova, ja mislim da, ne znam, ja stvarno ljudi nisam vidio neki drugi klip da ima toliki broj dizlajkova i to je prvi dokaz da trebate da odustanete od nečega i da se vratite nekim svojim starim navikama i da radite nešto drugo. On bi trebao da se vrati u njegov cirkus i da ide da radi tamo i da tamo zabavlja ljude i da se ponaša normalno. Ne, njemu je lakše da ostane ovako na YouTube-u, da smara ljude, da krade ljudima spinere, da uznemirava malu decu, da im uzima kartu za Balkan Tube Fest. To je njemu lakše nego da ide da radi kao normalan čovjek. Ništa ljudi, ajde vidimo što mi je ovdje poslao i što se tiče ovog klipa, stvarno se nadam da je pokazao njegovo pravo lice. Ako je pokazao, ja mislim da će on imati velikih problema. Ako je neka glupost, stvarno će biti razočaran. Nemaš ti 5.000. Opet se reklamira. Glupi su ti klipovi. Jebalo te više omegle druženje. Ajde vidimo ljudi. Da vidimo da li je to onaj moj stari drugar. Što se... Što je... Što je ovo? Što je ovo neko? Ne! Vrati se, skini masku! Gde ode?
Šta? Daj, da li me neko zajebava? U trenutku kad je trebao da skine njegovu masku, kucao mu je tamo neko na vrate i nije uspio da nam pokaže njegovo pravo lice. Ne mogu da verujem da se ovo stvarno desilo. Mislim da se vidjelo nešto na početku, sad ću da pokušam ovdje na kompjuteru da zoomiram. Evo ljudi, to je to. Nažalost ne može bolje. Pokušavam, znači ne može ljudi. Ovo je najbolje što sam izvukao. Kao što vidite, evo, to je njegovo to neko kao lice. Znači u trenutku kad je trebalo da skine u njegovu masku, tu mu je neko zakucao na vrati, tu se pauzirao klip. I ovo je jedina stvar što se vidi, kao što vidite ovo, vidite kao da ima neku drugu masku ispod ove njegove prve maske, znači ne mogu da prepoznam šta mu je ovo. Vidite ovo crno kao da sam ovo ustao, nemam pojma. Ovo mi izgleda strašnije nego ova maska što nosi. Ne mogu da verujem ljudi koliko nesreće imam. Kad sam trebao da uhvatim klovna, meni je zazvonio telefon. Kad je trebao on sad da pokaže njegovo pravo lice, njemu neko kuca na vrata. Znači ja stvarno ne mogu da verujem kolike nesreće imam. Ja sam ovdje sada njemu poslao poruku, rekao sam znači da se ne vidi lice i da treba da snimi opet. Ja sam mu poslao ovdje poruku, nije mi još odgovorio. Nije se vidjelo lice, snimi opet. Tako da se nadam ljudi da će da snimi opet klip, nemam pojma šta drugo da vam kažem. Ovdje stvarno ne može ništa da se vidi. Samo trenutak, mislim da mi je stiglo nešto. Vidimo da li je stigla poruka. 4 nove poruke, what the fuck. Vidimo šta se ovdje dešava. S poslom, šta mi je napisao. To mi je pravo lice.